u koju ulazimo lagano i sa sadržajima vezanim za život u ovom gradu. Emisija za Beograd. Svakog dana smo sa vama od 16 do 17.45 i takva će situacija biti i danas. Pričamo o beogradskim temama, otvaramo neka društvena pitanja, pokušavamo da damo odgovore na sva ona vaša i naša pitanja. Krećemo kao i svakog dana, dakle navikli ste vremenskim podacima i trenutna temperatura u Beogradu je nekih 31 stepen, dakle lakše se diše, bolja energija, lakše podnosimo bar ovu temperaturu, ali da vidimo kako će nas vreme očekivati i kako nas vreme očekuje narednih dana. Čuli ste, dakle, promenljivo vreme sve do subote kada kreće ponovo taj tropski talas, ali nekako smo već bili navikli u ovom prethodnom periodu, pa ćemo izdržati i naredne tople dane. Mnogi ljudi odlaze iz ovoga grada, putuju na odmor, mnogi će se vratiti sa puta, pa da vidimo kakva je situacija što se tiče izveštaja Automoto Saveza Srbije za danas. Ima li zdržavanje na graničnim prelazima, koji su to propisi koje moramo poštovati, ali svakako, dakle, današnja vest, jedna od vesti kada pitanju saobraćaja jeste da je pojačana kontrola što na putevima, što u gradu, kada je u pitanju vezivanje pojaseva na zadnjim sedištima. Izveštaj Automoto Saveza Srbije. Fizičkoj aktivnosti i govorili smo o tome da trebate da vežbate. Ko nije počeo, neka to što preučini, ko već redovno vežba, neka ostane veran dobrim navikama. Mi gledamo i slušamo muzičku numeru kao najavu za narednog gosta i kao najavu tradicionalne velike zaječarske gitarijade. Časova, nove beogradske teme, nova pitanja ovoga grada i novi odgovori. Hvala vam na pažnji, hvala na ukazanom poverenju. Trudimo se da budemo što bolje. Ako smo negde pogrešili, izvinite, ovo je živ program, dakle ovakve stvari se dešavaju. Centralne vesti, 18 sati, zakazano vreme, već dakle i ustaljen termin. Budite uz televiziju naša. Prijatno.